Sada ćemo sa Stevanom Dojčinovićem razgovarati, ali ja bih prvo u svakom slučaju da mu čestitam. On je dobio skoro nagradu Vitez istraživačkog novinarstva. Hvala. I mislim da mi imamo ovde priliku da novinari koji su napadani u ovim režimskim medijima, i Brankica je dobijala nagrade i u Njujorku, Vašingtonu, nešto što je ekvivalent Oskaru novinarstva. Imamo i Sloba, to su nagrade Evropske unije za istraživačko novinarstvo. Mi imamo zaista novinare koji su priznati od šire neke zajednice, od ozbiljne novinarske zajednice, tako da ovo je najsvežnije, pa zato Stevanu čestitam. Sad, Krik je toliko stvari radio opet i toliko stvari istraživao, a opet u nekom dogovoru šta ćemo, kažem, zaista je tih afera koliko hoćete. Za nas na univerzitetu je zaista bitan Siniša Mali. Plagijat Siniša Malog, ali nama se nekako priča završava na tome, kratko nam je trajanje, kratko nam je sećanje na sve afere, a njih je kad je Siniša Mali u pitanju neverovatno mnogo. I Krik se bavio dosta time, to su te gradonačelnikove priče, posle je gradonačelnik postao i ministar finansija, od Hercegovačke, od rušenja u Hercegovačkoj ulici, do 24 stana u Bugarskoj, do nekih 45 bankovnih računa, od kojih je 17 njegovih, a ostali su tako vrlo diskutabilni, od prisvajanja 10 hektara zemljišta. Mi imamo, ponavljam, ministra finansija, koji je upleten u zaista veliki broj afera. Tu se pojavljuje još jedan brat, ovog puta brat Siniše Malog. Pojavljao se još jedan brat, brat predsednika, Andrej Vučić, za koga je sam Siniša Mali rekao da je pod njegovim uticajem zapravo, da je Andrej uticaj negde bio da Siniša postane gradonačelnik. Ja mislim da mi dosta tih stvari zaboravimo, upravo zato i ono što je Sloba rekao, nižu se te afere. I mi ne možemo da procesujemo toliko afera. Mi ne procesujemo, država ne procesuira, ali ajde prosto da malo podsjetiš na sve to oko Siniša Malog, zato što mislim da je jako važno, ne zaboravimo. Siniša Mali, mislim, u ovom trenutku čak ne mogu da kažem tačno broj koliko priča smo stvari uradili o njemu, bukvalno ne mogu iz glave da izvučem sada broj, i to je vjerojatno funkcioner kojim smo se najviše bavili. To je jasno, ali nismo nikad imali neku fiksaciju na njega, nikad nije bila ideja sad kao moramo do iznemogle se bavimo Malim, već jednostavno kada ste u ovom poslu i kada se bavite ovim temama, nekako prirodno ćete na kraju stići do nekih određenih ljudi koji očigledno imaju neki veći značaj od drugih i koji su negde u tom vrhu ovog sistema, i Siniša Mali nije jedini. Takav čovek nekako, bar za, da kažem, ono što smo mi gledali nekako i priče koje smo radili su nas uvek vraćale na njega. Sada, da se razume značaj Siniše Malog, možda pokušat ću da napravim jednu malo dužu priču, onako da brže proletim kroz nju, jer se moramo vratiti nazad u 2000-tu, otprilike, i ono, proletit ću razvojni put njegov, dok se sada opet nije vratio u vlast po drugi put, i neke ključne stvari koje treba se zna. Znači, Siniša Mali, ova stvar, inače od doktorata, je jako čudna, jer još kad smo krenuli da se bavimo Sinišom Malom, znači pričamo možda nekih pet godina, pre pet godina, sa ljudima kojima smo pričali tad kad smo gledali njegovu biografiju, po svemu što smo saznali čini njega, on je bio jedan kvalitetan učenik, on je završio i obrazovao se isto s polja, i sa svima koji su praktično imali dodira sa njim u tom smislu su ga opisali kao neko koji je bio kvalitetan što ga tiče. Tako da mi nije jasno, sad nismo se mi bavili ovom pričom od doktorata, ne znam sad odakle neko takav da kupi ili plagira doktorat, ali on je se važio kao jedan jako kvalitetan student u jednoj sferi finansija. I kao takav je on došao 2000-te posle promjena u Srbiji, on je tada bio u Americi gde je studirao, i tadašnja nova vlada je rešila da angažuje neke mlade, kvalitetne ljude da pokušaju da nešto urade s ovom zemljom. Inače, čisto jedna kao trivija je interesantna, on isto bio panker pre nego što je ušao u priču.
I sada on je jako mlad i sa ne mnogo iskustva dobio jednu jako uticajnu poziciju. Šta da? On je vozio jedan jako bitan sektor Agencije za privatizaciju, sektor za tendere. On je praktično bio drugi čovek Agencije za privatizaciju. Jer firme koje se prodaju na tenderima su bila neka kapitalna najveća naša preduzeća. I tu je negde krenulo u stvari naše istraživanje, mi smo se njime bukvalno bavili od tog perioda, smo videli da, nažalost, tako kvalitetan čovek, kako su ga svi opisivali kada je došao, je prvih nekoliko poslova koje uradio su jako sumnjivi i deluju, da kažem, čak neke od tih stvari su bile jasna trgovina uticajem. Praktično, on je već rano prvim poslima krenuo da namešta neke privatizacije sopstvenim članovima porodice. Naprimer, bila je privatizacija Bratstva, koji je bio jedan veliki proizvodjač delova za vagone u Vojvodini, gde on praktično prevario moguće mađarske investitore koji su došli kupe tu firmu i omogućio svom ocu da privatizuje tu firmu koja je posle toga završila u dugovima i propala. U drugom slučaju on je uspeo da dođe do 10 hektara državnog zemljišta preko jedne druge privatizacije koju je kasnije uknjižio na firmu njegove porodice. I tu su pokrenuli proizvodnju nekog đubriva koji se koristi dalje za proizvodnju pečuraka. Onda smo imali treću privatizaciju pumpi Beopetrol, koju je on prodao Rusima, Lukoil je kupio i koji prema analizi istraživanju Saveta za borbu protiv korupcije, takođe koruptivna privatizacija i tako dalje. Sve ove stvari možete naći na našem sajtu, da detalje smo ulazili, ali tako mlad i kvalitetan čovek je odmah krenuo da ulazi u te neke varijante koje su, i on u suštini prekida svoj posao u agenciji privatizaciju tako što u jednom trenutku se zaposlio u firmi kojoj je pre toga prodao jedno državno preduzeće, on praktično prelazi u taj Beopetrol koji su privatizovali Rusi i on kreće da radi kod njih. Okay. I vrlo brzo, znači prove 2 godine tamo, on postaje, tu se malo zadržao kod njih i postaje privatnik i otvara svoju agenciju i krene da se bavi jako zanimljivim poslom, kreće da otvara offshore kompanije. I to je jedan bio jako zanimljiv period tada u Srbiji. Nakon tog prvog perioda Miloševića Kipra, Kipar se onako iskompromitovao kao zona i Mali je međutim krenuo za različite privrednike da otvara razne offshore te školjke firme po nekim novim lokacijama koje su tada bile nove. Prešno ovde, znači, uglavnom on je dosta bio vezan za Britanska Devičanska ostrava, za Belize, Kajmanska ostrava itd. I tu je radio dosta dugo. I praktično mnogi su ga angažovali i on je bio svuda. Bio je čak i upravni odbor u BDS2, koliko znam. U jednom trenutku je bio 10 upravnih odbora i bio jako sposoban i kvalitetan da pravi različite planove i šeme i strukture firme. I znači praktično on je mogao da, ako ste neki veliki privrednik i hoćete da što manje poreza platite u zemlji, Sinoš Mali je bila prava adresa da odete kod njega i da vam osmisli neku dobru strukturu kompanija koja će se naći u 10 lokacija širom sveta i da vam omogući da praktično iznesete kapital s polja i da ga naprezuje se ovde. Ali takođe bio lik koji je mogao da vam, da ga angažujete da vam pomogne da sakrijete vaš automobil ili stan ili neku imovinu koju ne želite da se vidi ovde i tako dalje. Da ne ulazim sad koga je sve angažuo u tim pričama, ali u jednom trenutku on negde je odlučio da izađe sam iz ovog posla i praktično u to vreme jedan mlađi advokat koji se zove Igor Isilović koji je radio kod njega, on ga je dovoljno dobro naučio u tom poslu, tako da imamo jedan prelaz gde Mali praktično izlazi iz svih papira. Do tog trenutka on je mogao da bude viđen i u tim firmama kao direktor, kao upravni odbor u punomoćima, ovaj mlađi advokat ga nastupa i on nastavlja da vodi taj posao. I onda 2012. jedan put on opet dolazi na vlast. Prvo kao savjetnik tadašnjeg vojnog ministra Aleksandra Vučića, koji kasnije postoje gradonačelnik i sada ministar finansija. Okay. Znači, on dolazi, zanimljivo, sa iskustvom nekog čoveka koji je uvek bio u toj nekoj, da kažem, sivoj zoni ekonomije. Znači, ako gledamo sve poslove koje je tad radio, zato što su ga angažovali, nije baš bilo ono, skroz ekonomija na belom, nije ni na crnom, znači, nije bio uključen neki kriminal, ne znam, pranje novca, ali sve što je radio su bili neki kao onako između tog dela. I jako je zanimljivo da on čim dolazi, u stvari, čim dolazi na vlast ponovo kod Vučića, odjedanput dobije nadležnost za neke ključne projekte. I uvek sam postavio pitanje zašto baš takav čovjek tog profila dobije takav posao i
prva krupna stvar koju je krenuo da radi je bio Beograd na vodi, zatim privatizacija ili kako da nazovem našeg avio prevoznika i tako dalje. Znači on je bio te neke ključne poslove i mi znajući koji je on jedan od razloga zašto smo stvari krenuli još tada da ga gledamo je bilo jer smo otprilike znali koji je čovjek i bilo mi jako zanimljivo da upravo to je bio izbor za nekako će dovoditi ključne projekte u zemlji. I sada u suštini uradili smo neki klasičan put i to je bilo najviše zaslog naše novinarke Dragane Pećo koja vidimo ovde da sedi i to je verovatno jedna od najboljih novinarki u Srbiji koja zna da prati novac, tako praktično Dragana je ekspert za baš upravo to za razkrivanje offshore kompanija, tako da ono što smo prvo uradili smo hteli da tražimo svuda po svetu gde možemo praktično ga naći da se pojavljiva u vezi sa nekim firmama. Okay. I tako stižemo do one prve čuvene priče oko kupovini apartmana u Bugarskoj, koju možemo posle u više detalja ako treba, ali suština priča smo nekako u nastavku raspleli nekoliko sumnjivih poslova u kojima je on učestvovao. Zainteresovali smo Agenciju za borbu protiv korupcije, To je bio bitan trenutak, jer u to vreme ta agencija još uvijek radila kako treba. Mislim da tadašnja direktorka Tatjana Babić je uradila par dobrih i bitnih stvari. Jedno je bilo od ovih. Znači, kad smo objavili taj prvi set priča, agencija pokrenula svoju istragu i onda su vidjeli da to prevazilazi njihove nadležnosti. Jer u suštini šta agencija radi, Agencija za borbu korupcije manje više proverava, oni imaju manje više neku, da kažem, birokratski posao. Znači, oni proveravaju da li su svi funkcioneri prijavili državi sve što posjeduju. Stanove, nekretnine, automobile i tako dalje, firme u kojima učestvuju. Ali agencija, ako se tako zove, za borbu protiv korupcije, ima to neko zvučno ime, ona u suštini ne bori se protiv korupcije, ne istraže baš korupciju samo po sebi, znači agencija ne bavi time da li je neko primio mito i nekim ozbiljnim krivičnim delima, to je u nadležnosti tužilaštva. Tako da je agencija praktično krenula od tog njihovog posla i onda su videli da je tu dosta sumnjivih stvari koje su našli i ono što je bilo jako bitno u tom izveštaju kada smo objavljali, vidi se da je agencija nekako i potvrdila sve što smo mi objavili u tim pričama, je takav izveštaj poslala tužilaštvu i rekla vidimo da ovde postoji velika sumnja da je Siniša Mali počinio pranje novca. I tu je bilo nekoliko sumnjivih poslova kojima je učestvovao, jedan od tih je taj sa stanovima u Bugarskoj, ali da kažem, ajde, opisat ću jedan koji je bio najalarmantniji koji je nađen, je bio jedan trenutak kada je on praktično samom sebi prodao jednu bezvrednu firmu. Znači, on je bio vlasnik jedne firme u Srbiji koja nije imala nikakvu vrednost, preduzeće koje je bilo nula, i on je to preduzeće prodao jednoj firmi sa Devičanskih ostrava, za koju smo mi kasnije u stvari utvrdili da je on stoji iza te druge firme, znači on je bio vlasnik oba preduzeća, i on je prodao za vrednost od pola miliona evra, preduzeće koje ne vredi ništa. I to je bilo jasno da je u pitanju fiktivni posao, i mislim, ako pričate sa svakim stručnjakom, mislim, oni će vam pisati da je to jedan klasičan, onako, knjiški primer pranja novca. Znači, da vi praktično pravite neki fiktivni posao, da biste tim fiktivnim poslom oko privukli neki novac s polja, koji on kasnije iskoristio, kupio je dva stana je kupio u Beogradu, jedan u Aziji i ne mogu se setim gde je drugo kupio. Taj posao je bio toliko alarmantan da je, pored same agencije koja je baš njega tu apostrofirala, isto uzbudio službenike banke, znači službenici banke u Srbiji koje je primila novac takođe su je uplašili i oni su odmah taj posao bili prijavili Upravi za sprečavanje pranja novca. Onda je Uprava za sprečavanje pranja novca isto uradila neku svoju istragu, to je državna institucija koja se bavi svim mračnim tokovima novca u Srbiji, i sastavila jedan izveštaj gde je u suštini izlistala sve transakcije koje su sumnjive u kojima je učestvovao, gde je opet najviše fokus bio upravo na ovom poslu, jer je baš bio, kao što kažem, knjiški primer svega toga. I priča se završava praktično da u rukama tužiloštva su bila oba izveštaja, izveštaj agencije, izveštaj uprave koji su signalizirali istu stvar, ali je tužiloštvo ipak jednom traljavom, u najboljem slučaju, istragom, da tako kažemo, je zatvorilo i zaključilo da ipak po njihovom stavu on nije učestvovao u nikom pranju novca i ta istraga se završila i ceo slučaj je odbačen. I mislim da je to praktično jedan primer kako se sve ove stvari završavaju. Vidim da sad čak i u slučaju Krušik je nedavno tužiloštvo pokrenulo istragu, ali znajući šta se desilo sa Malim, sa slučajem Vulin, pitanje je koliko će stvarno, da li je to impakt novinarstva ili ta istraga će se završiti isti način
da će oni posle i samu istragu iskoristiti da dalje pravde sebe, da su čisti. Okay. Mi smo nastavili da se posle toga bavimo malim i praktično gde god da zagrebemo neke velike poslove, na kraju će on izaći. Poslednja stvar je bila kad smo se bavili Millennium Teamom. Znači, Millennium Team je jedan od većih građevinskih firmi u zemlji. To je jedno razgranato preduzeće koje dobija sve ključne tendere za izgradnju puteva. To je firma koja gradi Beograd na vodi, firma koja je imala ogromne poslove sa gradom Beogradom, posebno vreme kada je Siniša Mali vodio grad. I, na primjer, ako uzmete i tu firmu da skenirate, ono što smo posle našli, priča koju smo ove godine objavili, je bila ta da automobil koji je u vlasništvu te firme, jedan Audi, Predrag Mali, brat Siniša Malog, koristi već 5 godina, on vozi njihova kola. Tako da smo našli stan na Voždovcu koji je koristila njegova bivša devojka. Tako da, to su neki pokloni koji očigledno je ta porodica dobila od te firme koje opet, kao što kažem, dobija neke ključne poslove u ovoj zemlji. Tako da, kada se okrenemo, vidimo da poprično u svim krupnim poslovima neki način ćemo stići do njega. Ili do njegovog učenika, opet se vraćamo na tog mlađeg advokata Igara Josilovića, koji je manje više preuzeo taj posao u Srbiji i to je čovek koji naći ćete ga u bilo kojoj aferi, ja mislim, siguran sam da i kolege iz drugih redakcija, bilo koji slučaj su našli, velika šansa da kada pogledamo papire iz APR-a, iz našeg poslovnog registra, kada pogledamo ko je u stvari otišao da završi te papire i osnovao te firme koje su uključene u bilo koji od ovih slučaja, 18% šanse je u stvari ime Igora Josilovića izaći, pošto je on takođe sad jedan od ključnih ljudi kao advokata koji praktično obezbeđuje te strukture sada.